Dobrodošli u novu epizodu Od kafane do kafane. Danas jedemo ona stara, dobra, gurmanska jela. Evo me u kafani Čedić i ovde se mnogo dobro jede. Ovde je teletin ispod sača, jagnetin ispod sača, sarme i zime, pihtije. Sad je lepo vreme, pa ide i moravska salata. A sve krećemo sa rakijom i kafom. A teleća čorba da otvori apetit. Pogledajte šta mesa ovde ima. Evo ovako treba da izgleda teleća čorba. Sva čula uživaju. Restoran Čedić.